Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video koji ste vi tražili jer mnogi od vas su pitali kako se zapošljava u Veliku Britaniju, u London. Najviše su se interesovale medicinske sestre, kako je ovdje ide sa zapošljavanjem, zbog toga što im je lakše jer uglavnom mnogi znaju engleski jezik i stvarno jeste lakše nego učiti nemački ako se nikad nije učilo. U školama se uglavnom uči engleski, ja mislim. Bar je tako bilo. I ja hoću malo da vam pričam o tome, zapošljavanje uopšte za druge struke, ali osvrnut ću se na medicinske sestre, kažem, zato što su mnoge pitale. Tako da, što se tiče zapošljavanja u Engleskoj, nikada, što vam kažem, nije bila situacija kao ova sada. Posla ima i kažu da su svi zaposleni, znate. Međutim, od kad je ovaj Brexit došao, to se nešto sve poremetilo zbog toga što se najveća koncentracija svega, governmenta, u stvari države, sve se radi samo oko Brexita, tako da nema nekih velikih dešavanja vezano za investicije i tako dalje. Ima nekih projekata, ali nije to nešto kao što je bilo. Znači, mogu da kažem da je ovo možda najgore vrijeme za zapošljavanje, mada oni kada kažu stopa zapošljavanja nikad nije bila veća, znači da posla ima, tvrde. Tako da ja ne mogu da kažem baš za sigurno, za sve struke, međutim, znate šta, mnogo zavisi od kog zanimanja. Mnogi su me pitali, recimo iz Australije, jedan bračni par me je pitao za, eto to mogu da vam napravim poređenje, muž radi kao moler, a žena radi u administraciji. Recimo, tu su u Engleskoj najmanje plaćena dva zanimanja, posla ima i za jedne i za druge, i za administraciju, svuda to treba, jel? I, recimo, ovdje svako ko dođe, kaže da je moler i zna da kreće, znate da, tako da, mnogo ih ima, ali mnogo ima i posla. Međutim, to su toliko malo plaćeni poslovi da od njih prosto ne može da se živi, razumete. Međutim, ta žena meni kaže da oni su u Australiji kupili kao dve kuće od ta dva zanimanja. Vidite koja je to razlika. Međutim, što se mene lično tiče, ja sam rekla i ne bih za pet kuća otišla u Australiju, jer jednostavno, ako pomislim da treba da putujem iz Australije u bilo koju državu sveta, najmanje 24 sata da ne izađem iz aviona, mislim, meni se koža najveži, tako da mi ništa ne treba, iskreno. To je moje mišljenje lično. Ja se dobro osjećam u Londonu zato što znam da sam 2,5 sata od Beograda, recimo, ili od bilo kog evropskog grada za čas, znate. Mislim, nešto ispadne nam Kipar najduži, ali 4 sata sam bila sam i za čas. Tako da, to je to, znači, zavisi koje se zanimanje traži. Svi koji su van Evropske unije, to je znači Srbija, nemaju pravo na rad u Velikoj Britaniji i treba im viza. Viza može da se dobije, međutim, viza može da se dobije samo ako je zanimanje neko deficitarno, a to su medicinske sestre, doktori, zubari, veterinari, te struke. I država je donela zakon, to je bilo prije par mjeseci, ja sam već pričala u nekom videu na glavnom kanalu, država je donela zakon da se primaju i medicinske sestre i doktori van Evropske unije, jer je trebalo 30-40 hiljada sestara i zaista nema ih uopšte, zato što te posao je težak, mnogi napuštaju posao. Mislim, znam kada se Maja porađala i moja snaja kada se porađala, nema babica, nema, mislim, stvarno potrebno je mnogo. Znači, medicinske sestre mogu da dobiju posao u Velikoj Britaniji vrlo jednostavno i lako ako znate engleski jezik. Naravno, to ne treba da se postavlja pitanje, jer ko traži posao mora da zna jezik. To ne mora da vas optereći da vi nešto sad super mnogo znate, važno da vi razumete i da možete da se sporazumete. Svako ovdje ko živi, mislim, znam neke iskompleksirane osobe koje ispravljaju, znate, ljude, pa kao, joj, nije ti dobar engleski, znaš, ma super ti engleski ako se umeš da sporazumevaš. Danas pričam sa čovjekom koji radi ovdje, došao sa 20 godina, sad ima 70, znači 50 godina živi u Velikoj Britaniji. A 70 godina, pazite, još uvijek radi, otišao u penziju i radi još uvijek. I čovjek još uvijek ima akcenat
znači srpski onaj akcenat ima, iako govori odlično, piše odlično, zato što znači 50 godina ovde živeti. Ja živim manje od 15 godina, pa odlično govorim engleski, sporazumevam se odlično, ma znate šta, super sam zadovoljna, mada engleski mi je nikakav u principu, ali ja radim, znate, niko te to ovde ne pita, jer ovde ima naroda iz celog sveta, možda mislite oni iz Zimbabvea, kakav im je engleski. Samo hoću da vam kažem da ne treba da vam bude neki specijalno dobar engleski, samo da eto znate. I znate šta, ja mogu ovde ispod videa da vam stavim, znači ispod videa u komentarima, da pinujem jedan tekst gde ću da stavim par web sajta za posao. Tu ne treba biti mnogo pametan. Kako ću ja da uradim, tako možete i vi da uradite. Ja ću na Google da napišem nurse job in London, in UK, recimo, ne mora da budete u Londonu, kako sam ja otišla u Birmingham, možete bilo koji grad, jel? Svuda je lepo. I da će, odmah će da vam izađu web sajtovi za posao. Tako ću ja da nađem, tako vi. Ja kada sam rekla Google, mislim svi znate, Google zna sve, je sve što mi je potrebno, ja ću da tražim na Google. Znači, nađete web sajt gde se traže medicinske sestre, vi se napravite account na taj web sajt, znači slobodno sve ispišite vaše podatke i ubacite svoj CV unutra, pitaće vas da ubacite. Oni mogu da vas kontaktiraju, ali možete i vi da aplicirate u toj agenciji za posao, jer tu ima na tom web sajtu ili gde god ima, toliko poslova ima da ja ne mogu da vam opišem. Znači, možete da dobijete posao vrlo lako, da imate preko interneta Skype, mnogi iz Hrvatske, znate koliko ljudi iz Hrvatske je došlo, ne samo sada kada imaju pravo na rad. I pre toga, ja sam njima to rekla, oni su ljudi poslušali i uradili. Neki naši ljudi se boje da uopšte krenu na to, uopšte nije ništa strašno, pa znate šta, oni znaju da ste vi u Srbiji, da ste, ne znate dobro engleski, to je, mislim, to je toliko normalno, razumete, ne treba se plašiti. Tako da, slobodno, a bilo koji, to se odnosi za medicinske sestre, za doktore i za tako, međutim, za ostale struke u smislu bilo koje, recimo da vas nešto interesuje, vi možete da aplicirate. Recimo, upoznala sam čoveka, verujte mi, na mom radnom mestu, neću sada spominjem, sad gde radim u Birminghenu, čovek iz Hrvatske, došao pre 3 godine, aplicirao preko interneta, došao pre 3 godine, 3 godine radi u toj firmi. Ne bih znala ja da je on tu, jer firma je ogromna, ofis je ogrom. Međutim, pričala sam s jednim drugim čovekom, koji me pitao odakle sam, ja kažem iz Srbije, kaže imam čoveka koji radi sa mnom u timu iz Hrvatske i on dođe, upoznamo se, pričali smo i tako. Tako da čovek aplicirao preko interneta i došao, a pre 3 godine u Hrvatskoj nije bilo, nisu imali pravo na rad. Ono što hoću da vam kažem, znači za bilo koje zanimanje, znači bilo koje, medicinske sestre, laboranti, bilo šta, važno da vam bude dobar CV pod broj 1. Kako da napravite dobro CV, imate baš na ovom mom kanalu, piše kako da napravite dobro CV, jer vas CV prodaje i on vam je najvažniji. Ja sam tačno opisala kako da napravite. Taj video nije uopšte mnogo gledan, ljudi mnogo traže posao, ali jednostavno ne gledaju ono što je važno, ne treba vam slika, datum rođenja i tako, sve sam joj objasnila tamo. Ja ću isto taj link od tog videa da vam stavim, znači ispod u tekstu. Ne ispod videa, nego u komentarima, pa ću da ga pinam, sve ću to da vam stavim. Tako da kliknite na link kako da napravite CV, pa pogledajte kako da napravite, jer vas CV prodaje. Znate, prvi 10 sekundi u CV-u su najvažnije. Kada čovek pogleda prvih 5-6 rečenica koje ste vi napisali u sebi, on će da vas baci na stranu ili će da stavi da još jednom vas pogleda, razumete? Tako da, ja sam videla recimo CV, htjela sam da se unesrećim, devojka završila fakultet i stavila CV na pola strane, je stavila svoju sliku. To je, mislim, nedopustivo, jer to je čist rasizam, nikog ne interesuje vaša slika ili koliko vi imate godina, da li imate 18, 20 ili 50, to uopšte nije bitno, na kraju krajeva bitne su godine u smislu ako se traži iskustvo, ali on vas neće pitati koliko vi imate godina da bi znao vaše iskustvo, nego će da na osnovu vašeg CV-a, onog gde ste vi radili i koje godine ste završili školu i tako, saznaće on koliko vi radnog iskustva imate. To je ono najvažnije. Znači, kako da napravite CV, kako da nađete posao, na Google tražite agencije, znači agencije ovde zapošljavaju nikako, mislim firme vrlo retko zapošljavaju i firme kada zapošljavaju opet idu preko agencije, jel?
te, mislim, human resource organizacije u firmama i one. I ono što je važno za kraj, broj 1. Nikada nikom ništa nemojte da platite, jer zapošljavanje je besplatno. Znači, nikada nemojte da idete na onu foru, neko vam kaže, e, ja ću te zaposlim, uplati mi toliko, 50, 60, 100, ne znam koliko funti, eura, ili nije bitno, pa ću ja da te zaposlim. To je čista prevara, znači, a zapošljavanje je besplatno gdje god aplicirate i ništa ne košta. Kada vas kontaktira neko, vidjet ćete da je to agencija, možda proverite agencija da li postoji na Google, jer nikada nemoj da aplicirate za posao ako je to Gmail adresa sa Google ili tako nešto, jer svaka agencija ima u svoje ime email adresu. Eto tako, pogledajte to, pa ako vas interesuje posao, samo napred.